Koliko su lepi, jel da? Ali raspodelili su se najveći, srednji i najmanji. Porodično. Porodično. Jeste. Veliko zadovoljstvo i velika čast mi je što ćemo predstaviti malo i našu zemlju, odnosno jedan deo naše zemlje, tako da nam je iz turističke organizacije Vojvodine, odnosno direktorka ove organizacije Nataša Pavlović sa nama. Imenjakinja i prezimenjakinja. Tako, imenjakinja i prezimenjakinja iz Vojvodine došla da vam skuva nešto, pošto je Vojvodina nadaleko čuvena gastronomska destinacija. Znači, onako nešto vojvođanski ćemo imati. Vojvođanski i na tenane. I na tenane. Mada će ovo biti malo brži recept. Dobro, ali ne sumnjam da će biti isto tako odličan. Zatim, vidite ovdje ovu predivnu porodicu. Porodica koja... Vi ste Tibor, dobar dan. Kako se ti, Zlato, zoveš? Mira. Mira, a ti? Ivan. Ivane. I sad imate, vi ste uzgajivač sokola. Znači, ovo su sokoli sve kod nas. To jest, vi imate najvećeg, ti imaš srednjeg i ti imaš najmanjeg. Baš ste lepo rasporedili, je li tako? Da. Kako izgleda kad ste uzgajivač, u stvari, kako se kaže pravilno sokola? Odgajivač, zavisi. Može jedno i drugo. Zavisi, da. Kako to izgleda? Da, odakle vam možete ideja, šta radite vi sa njima? Pa, sokolarstvo kao takvo datira već nekog hiljada godina. Jedno vrijeme u našoj zemlji je to bilo i zabranjeno. Sad polako smo mi izborili pravo da se bavimo ponovo sokolarstvom, ovom drevnom veštinom, koji je relaks za srce, za dušu, za mišić, za sve. Ko jedan put to pokuša, osjeti, ja mislim da zarazi se tim virusom, teško može bez toga da živi. Toliko je to lepo? Toliko je to lepo. Što se tiče odgajivanja sokola, zašto je to važno? Važno je zato što su sokolovi zaštićeni sa svim zakonima sveta, zemlje i drže se pod posebnom režimom CITES konvencije. Znači, nikad više iz prirode nema valjenje jedinki i vatanje za sokolarinje, nego za potrebe sokolara, sokolarstva moramo uzgajati mlade sokole kao podmladak i tako. Koliko ih vi imate? Na farmi, koja je jedna od najvećih u Srednjoj Europi, imamo oko 200 jedinki za uzgoj i ovih nekoliko komada koji smo trenirali za lov. Ma toliko puno, jedna od najvećih u Srednjoj Europi ste farma. Da. Svaka čast. Dakle, hvala što ste došli kod nas. Pričat ćemo naravno i ostalo, tek početak. Jer predstavljamo još nešto lepo iz Vojvodine, a to je od Baha do Sevdaha. Ovi divni momci sa nama. Bez tamburica ništa. Ništa, uz dobru hranu ide dobra čašica vina. I vino, jel? I tamburice i vino. I tamburači i vino. I to je brend zapravo Vojvodine. Salaši, čarde, vino i tamburaši. I sokoli. I sokoli, naravno. Eto, nismo ni znali da imamo toliko sokola. To je za ovaj aktivni odmor po Vojvodini, posmatranje ptica izuzetno atraktivno. I evo naši gosti iz Sente predstavljaju svoju farmu gde uzgajaju sokole. Bravo. Hoćemo li krenuti od recepta, pa ćemo dalje sve polagano? Hoćemo. Šta pravimo lepo iz Vojvodine? Evo, danas smo pripremili poseban specijalitet koji je praktično predstavlja pravu gastronomsku deliciju u Vojvodini i u Panoniji uopšte. Pravit ćemo danas guščiju džigericu. Da. I isto tako ćemo napraviti krokete uz nju, jabuke naravno koje daju ovom jelu slatko-kiselkasti ukus i osvežavaju praktično ovu guščiju džigericu za koju mnogi smatraju da je izuzetno zdrava i atraktivna za i pravi gastronomski specijalitet. Sjajno. Pre nego što krenemo, hoćemo li podeliti publici ove sjajne šašire što ste nam doneli? Hoćemo, naravno. Šta je ovo? Ovo su naši šaširi koji promovišu naš sajt Vojvodina online, gde sve informacije o Vojvodini, bilo o sokolima, bilo o gastronomiji, bilo o salašima, čardama, tamburašima, sve može da se nađe na našem sajtu. Pa da podelimo publici. Ste za? Može. Evo. Ma, može, ima za sve. Hajde, izvolite, samo podelite međusobno. Daj, Nataša, imenjakinju. Donosim, ja se izvinjavam. Ona se spremila za džigericu. Ja se spremila za džigericu, ozbiljno. Pristupila zadatku. Višak prebacite kasnije tamo, važi? Tako. Odlično. Eto i poklončića. I sada možemo na guščiju džigericu, na ovaj specijalitet vojvođanski. Možemo, polako. Guščija džigerica se sprema brzo. Brzo, dobro. Tako je, već smo stavili krompir da se kuva.
Ali ja ovde sad imam već skuvan krompir. Odlično. Koji ćemo sada da krenemo da pravimo. Otprilike U ovu koliko? činiju ćemo staviti oko 3 krompira je dovoljno za 2 osobe. Pravilo je da se kuva u ljusci. U ljusci krompir Da, se kuva? da bi bio kompaktniji i da se ne bi raspadao prilikom kuvanja, prilikom praktično mešanja smesa. Da, dobro. Sada ćemo da posolimo malo smesu, odnosno krompir. Pa pogled, zar nije ovo lepa scena? Ja, kako je lepa publika, divno, divno. Baš ste divni. Sipat ćemo ovako malo soli, Dobro. čisto da se... Pošto su kroketi od krompira, Da. to zahteva da ima manje brašna, da se manje oseti brašno, tako da ćemo dodati u ovoj smesi od 3 krompira 1 jajce. Jedno jaje, dobro. Da. Evo ga. Jaje. I dodat ćemo brašna, taman toliko da vidimo koliko nam je potrebno. Ovo se mesi ručno. U Vojvodini se sve ručno. sve ručno mesi. Tako imate štrudle. Imamo štrudle, gomboce. Jeste, To je isto, gomboce. gomboce su isto krompirovo testo. Jeste, da. Tako da, kao i ovi naši kroketi koje ćemo napraviti. Taman tako dok to malo Dok malo mešamo. Ja da te ispitam još, ovdje sam donela neke lepe fotografije. Koje? A ima ih i ovdje ispred. Šta je to sve što možemo da vidimo? Pre svega želim da kažem da osim na našem sajtu, kao što ste videli publika što može da dođe, od ove godine je pre 3 meseca otvoren infocentar turističke organizacije Vojvodine, prvi savremeni infocentar. Zašto? U doba kada je Novi Sad omladinska prestonica Evrope, 2019. godina je ta. O, divno, divno. Takođe idemo u susret Evropskoj prestonici kulture, 2021. Mi smo otvorili infocentar koji je podržan od strane pokrajinske vlade i to je praktično sabirna tačka vrednih vojvođanskih domaćina, zatim lokalnih turističkih organizacija i isto tako turističke privrede koja se nalazi, bilo su to restorani, čarde, salaši. Sve informacije se mogu naći na bulevaru Mihajla Pupina 18. Da, može i telefonom neki, mislim nećemo sada telefon da kažemo, ali može. Telefonom imamo već Vojvodina online, sve ćete mu informacije tamo naći za dalje. Tako je, sve informacije se nalaze na našem sajtu. Ovo ne treba da bude pretvrdo. Pretvrdo, da. Dobro, znači dosta je onda brašna. Tako, dosta je brašna. Da ne preteramo sa brašnom. Važi. Da ne bude tvrdo. Sada ćemo da bi lepše bilo zbog preseka hrane i dekoracije, možemo da ubacimo i peršun. Aha, unutra. Tako je, zato što lepo izgleda na preseku hrane. Uvaljamo krokete u brašno. Dobro. Nakon toga ide jaja. Čekaj, a da stavimo ulje? Da stavimo ulje, da. Koliko? Ja sipam, ti kažete da... Sve ćemo sipati to, da. A, to mora inače i u fritezi ako neko ima fritezu. Tako je, može u fritezi. I sada ćemo kroketiće uvaljamo u jaje, pa u brašno. Sve? Da. Evo i ja da pomognem. Tako je, hvala Nataša. Pa ponovo u jaje i u prizlu. I kroketići su spremni, tvoji mnogo lepše izgledaju. Nisu. Da, pa zato što imaju lep zeleni presek. A, to? Da, i uvaljamo ih u mrvice. Evo samo ćemo ovaj ostatak svinja se ostaviti ovde. Kada nam se ulje zagreje... Mislim da jeste, kod nas je to dosta brzo. Brzo se zagreva. Možemo ih staviti da se peku, samo ćemo prepoloviti da budu manji. A manji da budu, jel? Ma da. Bitno je da izgleda sve približno jednako, zato što se i jabuke brzo pripremaju i kuvaju i isto tako gušća džigerica, koje još recept su imali drevni Egipćani i Rimljani, da, su preuzeli od njih, posle Jevreji i onda na naše prostore dolazi preko Francuske i postaje pravi raritet i specijalitet. Baš jedva čekam da probamo, to nismo imali do sada u emisiji. Ona je bila dosta rasprostava. Guske su inače simbol Banata bile. Do pre 30 godina su bila prosto nepregledna bela jata gusaka koja su se mogla videti u Banatu. Ali? I selo Mokrin je takođe poznato. Ima i čak i... sad ćemo krokete da okrenemo.
samo da... Da me ne zagore. Da okrenemo da nam ne zagore, da. Dobro, sad je to u stvari procedura, nastavimo dalje dok se ne bismo ispržili, ne moramo sve dovoljno da probamo. Dakle, kao što sam rekla, selo Mokrin i Melenci posebno su bili atraktivni i poznati po guskama. Bilo je čak preko 2000 jata. Sada su se u ovim selima zadržali borba gusana i čekaju nas za uskršnje praznike. Je lepo, borba